Rat u Ukrajini je verovatno jedan od informativno najslabije pokrivenih ratova koje pamtimo u ovih poslednjih 30-ak godina. Neki drugi ratovi su donosili mnogo više snimaka sa terena i analiza i ispovesti ljudi i detaljnih pregleda mesta koja su gađena. Podsjeću vas još na Irak pa i posle toga. Pa i na Srbiju ako hoćete. Ova je kuća zabeležila svaki pad svake granate i rakete koje je korišćena protiv nas 99. godine. Ali bukvalno svaki udar na Beograd i okolinu. I onda se desi rat u Ukrajini u kojem pokušavate da se okrenete i da shvatite da nemate koga sa terena da pitate u stvari šta se tamo zapravo dešava i šta bi moglo da se desi. Jedini za kojeg ja znam, naš novinar, ali je sada dopisnik kineske državne televizije, koji najdalje otišao doslovno na mesto udara u Ukrajini je danas i mnogo sam srećen zbog toga. Prvo sam srećen što je dobro, a drugo što je pristao da dođe. Aljoša Milenković, dobro jutro. Hvala ti, dobro jutro. Dobro jutro. Kako si? Umorno. Koliko kilometara pređeš dnevno, nedeljno? Pešice dnevno pređem u principu najmanje 7-8 kilometara. To je, a koliko se pređe na točkovima ili na krilima, to sam prestao jako davno da uopšte da računam. Koliko zemalja promeniš u jednoj nedelji, pokrivajući od izbegličke krize do mesta? Pa evo, ja sam recimo 4 zemlje prošao za poslednjih 6 dana. 4 zemlje sam prošao za 6 dana, ali dobro, to su stvari koje idu uz ovaj posao. To je normalno u ovom poslu. Došao sam konkretno sa granice Poljske i Belorusije. Tamo sam video stvari koje nisam očekivao da ću videti. Naprimer, osim jakog prisustva poljske vojske, sam bio sa poljske strane, jakog prisustva poljske vojske, vrlo velike aktivnosti poljske vojske. Bio sam kod poljskog grada Teraspola, vrlo slično zvuči kao Tiraspolj, koji je u Pridnjestrovlju. Sa poljske strane se zove Teraspol, sa beloruske strane je grad Brest, čuveni grad Brest, čuven po Brest-Litovskom miru, čuven po tvrđavi Brest, koje je 1941. odolevala nemačkim napadima skoro 2 meseca, između ostalog. Tako da, druga stvar koja me tamo začudila, osim velikog prisustva poljske vojske, je kolona kamiona od 15 kilometara. Kamioni koji idu ka Belorusiji, to su kamioni koji su većinom iz Poljske, Srbije, Gruzije, Jermenije, Kazahstana. To sam sve vidio. To su civilni kamioni sa nekom robom, jel? Da, da, da. I svi idu ka Belorusiji. Ljudi čekaju po 7 dana. Razgovarao sam sa jednim našim kamionđijom iz Loznice. Tamo je čekao neka 3 dana otprilike. Za ta 3 dana je prešao 2 kilometra. Samo 2 kilometra se pomerio. Pričao sam sa nekim poljskim vozačima koji kažu oko 7 dana očekuju da je čekanje da uđe u Belorusiju. Oni nose robu koja je zvanično namenjena za Belorusiju. Ako nezvanično, svi mi znamo da je to roba koja je namenjena za Rusiju, koja se isporučuje nekim firmama u Belorusiji i posle se dalje verovatno prepakuje i vozi dalje za Rusiju. To je način da se zaobiđu sankcije, pa i mi se sećamo kako je bilo kada su sankcije bile sa nama. A onda u isto vreme informacije, pošto sam otišao na železničku stanicu tamo i tamo sam isto neke stvari oko toga istraživao, dnevno 14 vozova ide iz pravca Belorusije za Poljsku. 14 vozova, u najvećoj meri su to vozovi sa kontejnerima. Negde između 8.500 i 9.000 tona robe svakog dana uđe iz pravca Belorusije u Poljsku, odakle se posle ta roba distribuira po celoj Evropskoj uniji. To je ruska roba sada? Većinom je kineska. Većinom je kineska, ali ima i dosta ruske robe, beloruske i tako dalje. Ali to su ogromne količine. 8.500 tona do 9.000 tona dnevno. To su ogromne količine robe. E sad, samo dokaz da biznis nađe način da funkcioniše, čak i uslovima kao što jesu. Jer sva ta roba je išla ranije preko Ukrajine. Sada mora da ide preko Belorusije. Belorusija zvanično još uvek nije po tim žestokim EU sankcijama i zapadnim sankcijama kao što je to Rusija. I zbog toga se koristi taj koridor, taj kanal za sada. I nešto se ne vide, neki preterani znaci želje, čak i u Poljskoj, da se to preseče. Jer su svi svesni koliko im je to jako bitan i za njihove financije. Mislim, između ostalog, oni možda javno i ne žele da pričaju o tome.
Ali evo, spremaju se sada i dobili su odobrenje od vlade, čak finansijsku podršku, da se što pre otvori kargo terminal koji je baš u blizini tog Teraspola, koji će biti vreda nekde oko 1,5 milijardu evra, gde treba da se kontejneri koji dolaze iz Kine, sa istoka, neće reći reč Rusija, ali će reći istok, koji dolaze sa istoka, da se tu poveća i ubrza obim transporta. Dakle, taj deo biznisa ne razmišlja nešto o potencijalnoj eskalaciji i mogućoj eskalaciji svega onoga što se dešava i što se dešavalo u Ukrajini sada u ovom trenutku. Je li ovo sada eskalacija? Ako imamo za 24 sata 20 mrtvih prijavljenih u raketiranju gradova u Ukrajini, je li to eskalacija? Jedna od eskalacija. A znači, misliš da će biti više nivoa, više delova? Ja se trudim da ne budem analitičar. Ja se trudim da budem reporter. To znači ono što vidim na terenu, ono što saberem 2 i 2, da to prenesem. A ovima koji čitaju novine i gledaju televiziju, onda dođu da gostuju i objašnjavaju šta se u stvari dešava, puštam da budu analitičari. Ne znam, ono što ja vidim tamo ne deluje mi kao nešto što će da se završi skoro i nešto što će da se završi mirno. Ono što mi je, recimo, neću reći poražavajuće, stvarno je poražavajuće, recimo očekivano, je ono što je Sinović, Međunarodni monetarni fond, rekao, da najgore tek dolazi. Kada kaže to ta institucija, da najgore tek dolazi, ne može čovjek da se ne uplaši svega onoga šta sledi i kako sledi. Što se tiče samog ratišta tamo, Ursula von der Leyen je rekla pre par nedelja da je ruska vojska na ivici kolapsa, da je ruska ekonomija praktično kolabirala, da ruska vojska između ostalo koristi čipove iz veš mašina, ruska odbrambena industrija, čipove iz veš mašina da bi mogla da osposobi njihove ruske vojske borbene sisteme, da je takva nestašica, sankcije, da ih sankcije razaraju. Ono što sam ja vidio s druge strane tamo u Rusiji, pa nije baš tako. Došao sam iz Rusije. Ili nije uopšte tako? Pa, verovatno jeste tako. Jedan deo, ne sumnjam da je nestašica određenih stvari, ne sumnjam, ali u isto vreme ne sumnjam da su neke druge zemlje stale iza Rusije. Naravno da ne žele o tome javno da pričaju, ali su stali čak i vojno. Na koga misliš? Na prvom mestu Iran i Kina. Na drugom mestu Saudijska Arabija i Ujedinjeni Arapski Emirati, odnosno zemlje OPEK-a, između ostalog. Oni prvo su tiho i prećutno, a sada sve glasnije i glasnije staju na stranu Rusije. Iran je čak počeo da snabdeva dronovima i drugim vrstama oružja da snabdeva Rusiju. To je nešto što prvo su negirali svi, Amerikanci su to spomenuli pre par meseci, onda su Iranci negirali, pa su Rusi negirali, da bi odjednom počeli dronovi koji su, samo su prefarbani drugačiji iranski dronovi, Šahid, su počeli da se pojavljuju iznad neba Ukrajine i da bombarduju određene ciljeve u Ukrajini. To su ti dronovi samoubice, dronovi kamikaze. Tako da to su stvari koje ne mogu da se dese, ajde da kažem ono, baš toliko neprimećeno. Kina je najveći svetski proizvođač čipova. Šta se dešava? Kina isporučuje, izgleda, to se javno ne priča očigledno, ali Kina očigledno isporučuje čipove Rusiji i ruskoj industriji. Amerika je pre otprilike par dana rekla da počinje da uvodi sankcije industriji čipova Kine. Ne toliko u onoj meri za proizvodnju firmama koje proizvode čipove, nego firmama koje proizvode mašine za proizvodnju čipova. Što je najbitnija stvar. Kinezi su, recimo, uspeli bez ikakve američke pomoći, bar do sada, da se probiju na plan čipova od 5 nanometara. To su čipovi koji omogućavaju da na jako malom čipu stavite mnogo memorije, da napravite jako veliki procesor, jako velikih brzina. Oni se koriste za sve, ali poenta, ne samo u naoružanju, već pa vi možete iz mobilnog telefona čipove da koristite za naoružanje. Možete da ih prenamijenite, to nije to problem. Ali je poenta da su tehnologije tih 5 nanometara mnogo savremenije tehnologije nego od 9 nanometara, koje su tehnologije gde su čipove
tempovi bili veći, sporiji, trošili više energije i tako dalje. Kineđe su tu tehnologiju da proizvode te mašine uspeli da osvoje i Amerikanci su shvatili u kom smeru sve to ide i najverovatnije su počeli, u stvari najverovatnije sada počinju, da uvode sankcije tim firmama, s jedne strane zbog Rusije, s druge strane zbog toga što se plaše svoje ekonomske dominacije, to im je posljednje što im je ostalo. Evo što se desilo... Amerikancima. Tako je. Evo što je ostalo, što se dešava sa Saudijskom Arabijom. Juče kongres predložio, dao predlog da se prekine izvoz naoružanja i prodaja naoružanja Saudijskoj Arabiji, koji je decenijama glavni saveznik Amerike tamo u Persijskom zalivu. Jer Saudijska Arabija je okrenula leđa Zapadu, okrenula leđa Americi. Joe Biden je pokušavao, svi znamo kako je bilo kada je krenuo rat u Ukrajini. Kada je Joe Biden pokušavao da dobije prestolonaslednika Saudijske Arabije, čisto se čuje telefon s njim da se izdogovara da povećaju isporuke nafte. Nije mogao da ga dobije, ovaj nije hteo da preuzme telefonski poziv. Misliš da je to sada ostalo tako, da su i dalje u lošim? Mislim da sad još gore. Pa evo što se desilo sa OPEC-om. OPEC je pre manje od nedelju dana odlučio da smanji proizvodnju nafte. Svi na zapadu kažu pa to je direktno u saradnji sa Rusijom, jer Rusiji odgovara da se proizvodnja nafte globalno smanji, da bi se cena držala dosta visoko i da bi Rusija mogla da ima prihode koje omogućavaju da ratnu mašinu tera. 900 miliona dolara je procenjena dnevna korist koju Rusija ima od izvoza nafte i gasa. 900 miliona dolara, to su ogromne pare. Mnogo više nego što su troškovi rata. Mnogo više, bez obzira na to što je Severni tok 1, Severni tok 2, ili kako zove, Severni potok 1, Severni potok 2, što su uništeni, bez obzira što je Turski potok najverovatnije sledeća meta. Evo, prekjuče je Putin rekao da je Ukrajina pokušala diverziju na Severnom potoku. To se nas tiče. Vrlo nas se tiče. Jer zato što mi dobijemo gas preko toga. Ne samo mi, ali nas zanimamo mi. Nas na prvom mjestu. Misliš da je realno moguće, zato što su danas... Apsolutno. Apsolutno. Pa pazite, pa to imate, to je, ne znam koliko je, to je oko 900 km ispod obale Crnog mora, pa možete negde napravite. Evo što se jutro desilo. U Poljskoj su otkrili rupu na naftovodu Družba. Ne znam kako se to prevodi na srpski, prijateljičko recimo. To je naftovod koji dovodi rusku naftu ka Evropi. Između ostalog i ka Mađarskoj i između ostalog to je nešto što bi mi mogli da uzimamo iz Mađarske kod nas. Jutro su otkrili da ima rupa na naftovodu. Ko to radi? Pa, samo se prati... To rade Ukrajinci ili to rade Rusi? Samo se, pa ne, verujem da to... Rusi nemaju interesa od toga. Zašto bi oni sekli sebi dnevne prihode od 900 miliona dolara? Zašto bi to radili? Znači druga strana. Pa, čisto logika. Eto, prosta logika. Ono što smo mi čuli, ja sam bio u Poljskoj kad se desilo to sa Severnim potokom, sa Severnim potocima 1 i 2. Ono što smo mi tada čuli, kakva je nama bila priča, prvo prezentovana, pa jako brzo povučena, da su Nemačka i Rusija bili u tajnom pregovorima u tom trenutku, da se u trenucima velike krize, koja se očekuje, gasne krize u Nemačkoj, energetske krize u Nemačkoj, da se pusti jedan od ta dva cevovoda, naftovoda, čisto da Nemačka može da preživi zimu. Jer to preživljavanje nije da se narod može ogrejati. Pričamo o industriji. Industrija je ta... Nemačka industrija koja zavisi od energenata, od jeftinih ruskih energenata, pa Borelji je rekao pre neki dan da je evropski prosperitet sve ove godine bio zasnovan na jeftinim ruskim energentima. Sada ih nema, sada plaćaju taj isti gas, s tim što ga dopremaju iz Amerike kao tečni naftni gas, pardon, tečni prirodni gas, plaćaju ga otprilike 2000 i nešto dolara kubni metar, a plaćali su ga oko 200 i nešto dolara. 10 puta više. Jel zato sve poskupljuje? Jel zato sve poskupljuje? Pa da. Zato što industrija mora da računa sa 10 puta većom cenom energenata da bi proizvala isti proizvod. I onda šta se dešava i takođe. U Francuskoj 9000 preduzeća podnelo zahtev za bankrot za poslednjih nekoliko meseci. U Velikoj Britaniji 22000 preduzeća bankrotiralo za poslednjih nekoliko meseci. I to je, kada kažem Međunarodni fond, to je samo početak. Pa da, to jeste samo početak. I sad, koje to ima veze na tok rata u Ukrajini? U Rusiji čini se i Putin čini se, igraju upravo na to. To je njihova karta. Na iscrpljivanje.
Tako je. Dobro, to je uvek bila njihova strategija. I čekaju trenutak da dođe zima, da narod počne da se buni po tim zapadnim zemljama, da počne da se buni, što je vrlo moguće. Ako ste videli jutros, ja sam evo jutros kad sam došao ovde, na putu ovde gledao snimke iz Francuske što se dešava na benzinskim pumpama, gde su scene haosa. Gde se ljudi tuku na pumpama, gde ljudi na pumpama sipaju gorivo u plastičnim kesama za đubre. Jer nema goriva. Ograničenje je 30 litara po automobilu. Gledate tamo, neću reći apokaliptične scene. Pa nisu još, da. Ali ono što sam ja video, ono je meni tako izgledalo. A to je, možete reći, tek početak. Šta će biti sa nama? To bih ja volao da znam. Mislim da nema čovjeka koji to može da kaže 100%. Gde smo tanki, gde je problem, a gde je prednost? Mi smo okruženi, mi smo zemlje u okruženju. Mi smo zemlje u okruženju. Mi smo zemlje u okruženju NATO-a. Mnogo ima razloga zašto se to desilo. Da se nije desilo, da ga nazovem, razdruživanje Srbije i Crne Gore. Srbija, a i Crna Gora, bi bili u mnogo boljoj poziciji sada. I bili bi, ajde da kažem ono, ne znam sa kim da nas uporedi, mala Švajcarska, mali Dubaj i tako dalje. Da nas i sada, u stvari, Zapad pušta da budemo delimično neutralni, jer im trebamo kao kanal komunikacije i poslovanja između ostalog, ne? Pa ne vidim, previše smo mi, nema ovde toliko mnogo stvari koje Zapad preko nas izvozi ili koje možda izvozi. 2000 ruskih firmi registrovano za par nedelja. To su otvorili većinom ovi IT-evci koji su pobegli iz Rusije. To su većinom oni otvorili. Nije to nešto što je sad napravljeno zbog toga da bi se zaobišle sankcije ili... Ne, to je više... Ali bolje biti neutralno ili biti na nekoj strani u ovoj situaciji prema iskustvu koji ti može... Ja sam uvijek za neutralnost. Bar ja. Ja sam uvijek za neutralnost iz prostog razloga zato što previše smo mali da bismo mogli sebi da dozvolimo da se kockamo, da odemo, da kažemo, na jednu stranu i kažemo, evo, kladimo se na vas, evo, dajemo vam sve od nas što treba. Ja uvek podržavam priču neutralnosti, pogotovo što smo mi istorijski drugačiji od Zapada, drugačiji od našeg okruženja, mi smo drugačiji istorijski. I zašto tu našu posebnost ne sačuvati na ovaj ili onaj način, ali ono čega se ja plašim najviše kad smo mi u pitanju, nije čak to ni Zapad, nije ni Istok, najviše se plašim nas. Iz prostog razloga što vidim šta se dešava sa našom demografijom na prvom mestu. To je poražavajuće. To su ti dugoročni problemi koji će nas koštati mnogo. Već sad mnogo više nego bilo koji rat. Ali situacija, imamo još nekih 5 minuta, pa hoću da pričamo o onome što je tvoja specijalnost i što si ti jedini video, a niko odavde nije, a svi analiziraju, ti si video mesto udara. Jesam. Od početka do danas i bio si na liniji fronta. Činjenica jeste da su se Rusi povukli, činjenica jeste da im je srušen taj most na Krimu i činjenica jeste da mi sad kad gledamo, ili je oštećen teško? Jedan, pa nije čak ni teško. Do kraja ove nedelje se očekuje da će potpunosti biti usposobljen kompletan saobraćaj. Železnički saobraćaj je usposobljen, funkcioniše normalno. Da li Rusi gube? Da li Rusi gube rat? Pa to je teško reći. Izgubljena bitka ne znači izgubljen rat. Ono što mene plaši je to što Zapad konstantno govori, Stoltenberg je rekao to juče, mi ne smemo nikako da izgubimo. Čak nije u stvari ni rekao mi ne smemo da izgubimo. Mislim da je rekao ne smemo da dozvolimo da Rusija pobedi. Jer pobjeda Rusije znači naš kraj. I ovo postaje borba na život i smrt. To je ono što pričamo, ili ja kažem što ja pričam već od samog početka, da je ovo... Ti to pričaš i pre početka rata u Ukrajini. Nažalost. Ti to pišeš pre početka rata u Ukrajini, između ostalog, da. Da je ovo borba na život i smrt. Ona strana koja izgubi će prestati fizički da postoji. Ako Rusija izgubi, Rusija će fizički prestati da postoji kao država, možda će kao nacija nešto i uspeti da opstane, ali kao država će prestati da postoji. Ista priča i sa Zapadom. Ako izgubi Ukrajina, NATO će prestati da postoji, Evropska unija će prestati da postoji. Ne bi mi čudilo ni da Amerika u ovakvom sadašnjem obliku i formi prestane da postoji. Ali Amerika je već izgubila mnogo ratova. I NATO je izgubio neke ratove, pa nisu prestali da postoje. Da, ali ovo je potpuno drugačije. Koje su ratove? I sad su izgubili Vijetnam. To je rat sa jednom malom zemljom koja je bila 10.000 km daleko od njih. Ali to su sve ratovi koji su omogućili njima, njihovom vojno-industrijskom kompleksu, na prvom mestu američkom, da se još više obogati. Ja neću nikako zaboraviti kada sam bio u Afganistanu, kada su mi pričali da je cena zamene jedne kvake u WC-u $300.
toliko je naplaćivala firma KBR, je naplaćivala tamo da zameni KBR, američka firma koja je naplaćivala $300 da zameni kvaku na WC-u u Afganistanu, u Kandaharu. Kad su nas poslužili, kompletna baza u Kandaharu koja je bila nekoliko hiljada vojnika, najveće meri američkih, bili su tu i Rumuni, i Mongoli, i Estonci i tako dalje. Kada su nas sve poslužili za jedan ručak jastuzima su nas poslužili. Jastuzi u Kandaharu. Koliko je koštalo da se doveze jastog u Kandahar da bi ga jeli vojnici? Pa nisu ga doneli zbog toga da bi vojnicima bilo bolje, nego da bi napravili enormne profite, da bi ih prodavali komad po $1000, između ostalih. To se dešavalo i u Afganistanu, i u Iraku, i u Vijetnamu, da je vojno-industrijski kompleks zarađivao ogromne pare. Sada Amerika pokušava da zaradi ogromne pare tako što tera Evropu da kupuje skupe energente iz Amerike i do 10 puta skuplje nego energente iz Rusije, da potpuno istisnuti Evropu samo zato da bi Amerika opstala. I sve ovo što se dešava s Ukrajinom je samo taktika skretanja pažnje sa katastrofalne ekonomske situacije koja je u Americi, koja je u zapadnoj Evropi, koja je na ivici potpunog kolapsa. 31 bilion dolara, pričamo, pošto oni kažu trilion kod nas je bilion ili bilijarda, čak nisam ni siguran, je dužna Amerika. To je nikada u istoriji Amerike to nije se desilo. Ali i dalje jesu najjače ekonomije. Pa jesu, ali su najjače veštački, zato što se održavaju na tome. Oni imaju dolar i oni štampaju dolar. Jer jedina država na svetu koja nema devizne rezerve, koja nema strane rezerve, čak nemaju ni zlatne rezerve, pošteno je Amerika. Nemaju. Amerika koristi dolar, kad nema para, oni ne oštampaju dolar i onda preko dolara iscrpljuju ceo svet i uzimaju iz celog sveta. E sada se ovo što se dešava, sa petrodolarom i Saudijska Arabija što okreće leđe Americi preko OPEC-a i OPEC-a plus, što Emirati okreću leđe njima, što zemlje OPEC-a okreću leđe Americi, to je početak kraja i kod njih počinje određeni panic mode i oni će uraditi sve, čak i izazvati nuklearni rat, na ovaj ili onaj način, samo iz tog razloga da ne izgube svoju dominaciju. Zato što se njih ne tiče, oni su fizički odvojeni i oni nemaju rat na svojoj teritoriji. Mada sam ja mnogo puta čula i tumačenja da je sve ovo u stvari što se događa dogovor Rusije i Amerike, jer bi oni vrlo komotno mogli da se bore na Aljasci, ako im je do tog međusobnog sukoba. Samo još, pošto smo na kraju, sve ovo o čemu pričamo se apsolutno ne mora ticati i ne tiče se malog čoveka u Ukrajini koji se jutro probudio, ali tumačenje šta je razlog. Činjenica je samo da oni, da je njima lošo i da oni stradaju. I da će oni najviše stradati. To je sad razorena zemlja za koju ne znamo, a ogromna je zemlja i jako je važna za ekonomiju i našu, a kamoli, znate koliko stvari iz Ukrajine dolazi ovde? Ne biste verovali, od hrane do tehnologije. Dakle, do papira, na primer. Šta će biti na ratištu? To je sad ono što je u sredi... Kao što rekao, niko u ovom trenutku ne zna. Rusi su pozvali negde oko 300.000 rezervista, obučavaju ih. Već su prve grupe rezervista počele da dolaze... To više nisu samo Čečeni, je li tako? Ne. Mislim, Čečeni su poslali sada negde oko 10.000... Kadirov je rekao da ne da više. Pa ne znam za to. Evo, ja juče sam gledao da je novi 10.000 Čečena kreće na front. Tako da... Da li ti znaš da oni na front ulaze sa rečenicom Allahu Akbar? Naravno. I u svako ukrajinsko selo. Za njih je to neki potpuno drugi rat. To je sad novi moment. Oni to smatraju... Ne? Nije tako. Nije tako. Pa zašto onda imaju verski poklič? Da, pa to je... Kad uđu u hrišćanske naselje u Ukrajini. Da, ali oni to ne idu da bi tamo ubijali hrišćane i zato izvikuju Allahu Akbar. Da, apsolutno ne. To je njihov lični način da se oni suoče sa opasnošću. Aha. I da se oni, jer njihov pogled, sad da ne idemo u tom... Ne moramo da idemo, da. Njihov pogled na smrt nije isti kao i naš. Čuvena rečenica, mislim da je bio onaj bivši vođa Al-Kaide, što su gubili sad, Al-Zawahri, kako se već zvaše, samo još ovo, on je rekao, razlika između vas i nas je ta što se vi smrti plašite, mi smrt volimo i to jeste fakat. Ali nemojmo nikak zaboraviti neke stvari kojima se mnogo dugo govori, da na kraju Putin, odnosno Rusi, zajedno sa muslimanima će poraziti zapadni svet.
To je priča koju ja slušam poslednjih 20 i nešto godina i izgleda da ta priča sada dobija sve više i više uobličavanje svoje i da postoji mogućnost da će to najverovatnije da bude tako, jer vidimo koliko se islamski svet okreće ka Rusiji, koliko se oni prave savezništva sa Rusijom. Kako Iranci, tako zemlje zaliva i da su tu naravno i Kinezi koji su iza, koji su protiv bilo kakve vrste ratova, jer Kinezi, njihov konfucijanizam je protiv sukoba. Tako da ono, sa jedne strane imamo taj blok, sa druge strane imamo zapadni blok koji dalje misli da ima moralno pravo da svima govori šta treba i kako treba. Na to smo mi prvi osetili. I da su oni u pravu, a da svi mi ostali smo mali, treba da ćutimo i da slušamo i da pratimo kako nam oni kažu. Da, ali dobro, činjenica jeste da civilizacija kako upoznajemo jeste potekla, uključujući Američku, sa prostora Zapadne Evrope, onda su to naravno ti repovi uticaja koji još uvek traju. Samo zapadna civilizacija je potekla, znači Amerika i Amerika, Australija. Pa ti su prihvatili način života? Pa, Zapadne Evrope. Od odevanja preko tehnologije, radnog vremena, međuljudskih odnosa. Svi su pre nekih 100 nešto godina ili 150 godina pričali francuski jezik, mislim svi. Francuski jezik je bio dominantan, svi su želeli da budu kao u Parizu i tako dalje. I to je tačno, brzo se menjaju stvari. Svi su pre, ne znam, 1000 godina, 2000 godina hteli da budu kao Rimljani. Svi su pre 1000 godina hteli da budu Vizantinci. Ovo je samo, izvini, još jako bitno, jako kratko vidim da stereo već pojavljaju. Ali morali smo. Nikako se ne sme zaboraviti istorija od 1000 godina Vizantije koju pokušavaju da nam obrišu apsolutno svi zapadnjaci. Pa evo Grci šta, u kakvu su fazu ušli. Kao aman zaman ljudi zapadnjacima govore, prestanite da nas podsjećate na Aristotela, na Sokrata i tako dalje. Mi imamo 1000 godina istorije Vizantije koji ste namerno od 60. godina počeli da nam brišete, da zaboravljamo na Vizantiju. Pa Grčka je ključna zemlja Vizantije bila. Vizantijska kultura pod Grčkom je cvetala. Ali Zapadu to ne odgovara, hoće to da obriše, kao zaboravite na to, fokusirajte se na Aristotela, na Sokrata i tako dalje. Ćutim. Da. Dobro, neko vreme će biti u Srbiji sada, bar je tako običeo, Aljoša Milenković, pa ako bude dobre volje i njegovog vremena, nadam se da ćemo ga vidjeti ponovo. Neverovatno mnogo ste stvari saznali u prethodnih pola sata i meni je drago zbog toga. Hvala ti, velika privilegija. Aljoša Milenković je bio do ovog trenutka gost, razgovor će biti na YouTube-u, već pitate kada i gde će moći da se gleda.